Karte za političku igru u Crnoj Gori nikada nisu bile raznolikije, ali rekonstrukcija vlade nije opcija koja bi trebalo da bude na stolu, kaže za novo M beogradski novinar Jakša Šćekić. To ako dođe rekonstrukcija vlade, pa će proći nedelju dana, pa mesec dana, pa dok ti novi ljudi uđu što kažu u cipele bivših premijera, Crna Gora samo gubi nepotrebno vreme. Rezultati izbora u Nikšiću, navodi Šćekić, iznevjerili su očekivanja Demokratskog fronta, ali i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, zbog čega je front izgubio ucijenjivačku poziciju i teško da će se usuditi da traže rekonstrukciju vlade. Demokratski front zbog ove politike i, i, i naciona na kome se što kažu, oslanja, na koji se oslanja, mislim da oni polako gube taj koalicioni potencijal koji su imali odmah posle parlamentarnih izbora u Crnoj Gori, a samim tim kad imate manji koalicioni potencijal, onda vam je manji i ucenjivački potencijal. Upravo ovakva politika DF-a pomogla je Demokratskoj partiji socijalista. Ovo neoficijalno mešanje Srbije u crnogorske izbore je naštetio demokratskom frontu, okrenjeno demokratskom frontu, ti glasovi su otišli demokratama, a za to vreme je DPS što kažu, utvrdio tvo, svoje temelje. Iz tog razloga front se, navodi Ščekić, može smatrati gubitnicima Nikšićkih izbora. Snaga koja bilježi rasti, koja je pokazala da bi mogla biti vodeća u Crnoj Gori u narednom periodu, prema riječima Ščekića, jesu demokrate. Oni su dobili glasove ljudi koji ne vole Mila Đukanovića, ali u isto vreme ne vole ni Aleksandra Vučića. I ovo je okrnjeni demokratski, demokratski front i e, nije samo gospodin Medović to tražio, ako se ja razume i gospodin Knežević je takođe to tražio i premijer je mirne savesti i mirne duše to odbio. Demokrate rastu jer politiku ne zasnivaju na nacionalizmu, čega je, kako navodi Šćekić, narod prezasićen. Već oni imaju modernije programe. Ja mislim da je, da je gospodin Bečić shvatio koje su opasnosti u Crnoj gori, shvatio je koje su ekstremi u ovom trenutku u Crnoj gori i to je ono što sam vam ja rekao. Jedan ekstrem je Milo Đukanović, drugi ekstrem je DF, odnosno Uh, uh, Aleksandar Vučić. I ja bih to nazvao da su demokrate srednji treći put Crne Gore i ja lično mislim da će oni rasti sve više i više. Šćekić zaključuje i da bi trebalo ispratiti situaciju oko konstituisanja vlasti u Nikšiću, što će još jasnije pokazati i težnje partija koje će činiti vlast.